kao i kad dolaze važne ličnosti, to je prvi stepen obezbeđenja. Biće neke ulice zatvorene, biće neke drugih bezbednostnih radnji koje će se učiniti. Banja Luka je inače bezbedan grad, ali kada dolaze tako visoko pozicionirane i rangirane ličnosti u svjetskoj policiji, onda je to uobičajena stvar svakdje u svijetu. Tako da će Banja Luka imati taj pojačani stepen obezbeđenja na rutama kuda se kreću u gosti.